Uprkos najavi predstavnika nastavničkog veća i tamošnjih sindikata da će časovi od ponedjeljka trajati po 30 minuta, nastava nije održana. Profesori su došli u školu, ali ne i učenici, iako je zvono za početak i kraj časa zvonilo na pola sata. Pa danas nije bilo nastave u školi. Ja sam pozvala učenike da dođu danas i išlo je preko našeg sajta da dođu od 7 sati, da će biti skraćeni časovi. Međutim, učenici nisu došli na nastavu. Vidimo da su tek sada u 12 sati došli. Ja sam rekla profesorima, ako već nisu bili u prepodnevnoj smeni, da dođu, kad su već stigli u 12, da idu u svoje učionice i da im profesori upute da ih odvedu u svoje učionice, da ne stoje na holu. Mi smo očekivali da će oni da dođu još jutros od 7 sati, profesori su bili ovde, zvonilo je na pola sata, ali učenika nije bilo u školi. U gimnaziji je boravila i prosvetna inspekcija kako bi utvrdila razloge zbog kojih učenici ne prisustvuju nastavi. Da, bila je pre toga prosvetna inspekcija, oni su došli da utvrde stanje zašto danas nema nastave, zašto je došlo u petak do potpune obustave nastave, da konstatuju kada je doneta odluka o stupanju u štrajk, koje učenike obavestio da ne dolaze u školu. Međutim, došlo je do veće pometnje ovde. Prosvetni inspektori su samo konstatovali na osnovu izjava ovde zaposlenih nekih da je doneta odluka, da postoji štrajkački odbor, ali da taj zapisnik sa tog skupa zaposlenih nije dostavljen inspekciji, a one to traže. Vršilac dužnosti direktora gimnazije Radmila Trajković je ponovo pozvala učenike da se vrate u školske klupe, a roditelje da shvate značaj normalizacije nastave, posebno za učenike završnog razreda. Ja koristim ovu priliku kad su mediji prisutni da pozovem sve učenike i da obavestim i njihove roditelje, jer smo svi svesni da su oni jako zabrinuti za sudbinu svoje dece, jer oni njih pošalju u školu i treba da znaju da su u školi, da su u svojim klupama, da su ovde bezbedni i da se ovde odvija nastava. Zato ih još jednom pozivam da dođu na nastavu i htela bih da radim u interesu i roditelja i zaposlenih i mislim da smo svi svesni da nam ne trebaju nikakve protestne šetnje, nikakvo izlaganje nepotrebnim incidentima, treba nam jedan miran grad, lep grad, dobri učenici, dobri studenti, jedna zdrava klima za rad.